Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se naciji povodom najnovijih dešavanja na Kosovu i Metohiji. Predsjednik kaže da je sa Prištinom nemoguće razgovarati. Oni se ne brinu za Sofronijevića. Ne brinu se jer su dobili odobrenje jedne sile i šta god da se desi, oni će reći da su jurili kriminalce. Zamislite te kriminalce koji zarađuju na plazma keksu. Vakcine su hapsili. Misle da su dovoljno pametni da mogu da unižavaju Srbe, rekao je Vučić. Predsjednik je rekao ljudima da budu strpljivi i da zna da Albanci neće da se drže sporazuma. Nama će spas biti briselski sporazum, jer oni neće da ga primene, rekao je Vučić i poručio narodu da ako Albanci krenu nasiljem, vi zaštitite svoj narod, a mi ćemo biti uz vas. On dodaje da Srbija nema izbora i da neće dozvoliti pogrom. Ja ne mogu da vas pozivam da ulazite u sukobe sa bilo kim. Razumeo sam vašu odluku, iako bih voleo da ste malo razmislili ili iracionalnije je doneli. Nisam glup da ne vidim da je to vaš dogovor. Ne kažem da je to nečasno. Imate emociju, a šta god da se desi i kako god da se desi, Srbija i Beograd će biti uz vas. Sve će pasti na pleća Srbije, a protiv nas će raditi najmoćnije zemlje sveta, rekao je Vučić.